I pozdrav ljudi, dobrodošli u moju prvu parkour mapu koja se zove, vidite, Just Jump. I sad ćemo gore, pošto sam već pokupio ovih jabuka iz ovoga česta. Ovdje ćemo da uzmemo sebi ovaj dijamantski oklop. Krevet će nam trebati zato što ćemo morati da spavamo, pošto nećemo stići sve da uradimo odjednom. Gdje čujem zombije? Nemam pojma. The first jump. Odavde počinjemo valjda. Op. Oj, ja sam pro. Hit is. Kao udar to. Nije udar, nego. Malo mi buguje kad snimam. Kao što sam rekao u epizodi, vidite kako to me buguje. Stvarno pao, jebijem ti. Danas ćemo doći do 10. stage-a. Ili ovoga. I ljudi, našao sam sebi napokon za premium account kojeg ću uskoro da počnem da koristim i snimat ćemo Hunger Games. Ja ne pamtim kad sam igrao Hunger Games zadnji put, pošto nisam ljudi imao accounta, kako da igram onda? A svi znamo, bez accounta si ništa. Vidite, jao, još držim shift i jump. Kao što vidite, noć je. A po noći imamo vi dosadnih zombija, da meni ne bi ošla mapa. Mi ćemo da prespavam, a i jesi malo lijepo plavo oko. Da, jesam seri, tek si počeo da igraš i već seriš. Nećemo opet da upanemo. Ja skočim, ono ne skoči. Tastatura me ne sluša. Ja joj kažem skoč, a ona neće. I ljudi, kao što sam rekao u epizodi World of Tanks, počeo sam da skidam GTA 4. Zašto sam se pomjerio u Rikard zapanio? Jao, Tito, aj ustani i ubij se. Šta sam zapeo za Tito? Ne znam. Spominjem mrtvog čovjeka. Evo ga. Još sam. Vić, kako? Ja ne znam šta je ova tastatura, mene ne sluša. Ja držim shift. Shiftu izgleda ne vrijedi ništa. Pa kako da... What the fuck, koji bug? Wow. What the fuck? Pošto igramo na verziji 1.8, mnogo mi buguje. Pošto ne znam da možemo na manjoj verziji igrati ovu mapu. Pošto na mapi piše verzija 1.8, a mi igramo 1.8.8. Tako da ne znam da se može na manjoj igrati. A gdje se treba vam? Ne! Upali smo bez razloga. Mogli smo to da se izvučemo, ali nismo. Danas ćemo ići do stage 10 ili level 10.
kako je vama lakše. Nemoj jebat više. Ovaj shift ljud zajebava. Ništa, morat ću uzmet sebi novu tastaturu. Pošto ovaj shift je nenormalan. Sad vi mislite ja sam noob. Nisam ljud, mene shift zajebava. Nekad hoće da radi, nekad neće da radi. Nekad se stisne sam. A neće ni da skočiš. I mi da stignemo do stage 10. Kako da stignem sa ovakvom tastaturom do stage 10? Up here. Čekaj. Jebut, up here. Tu. I onda tu. I onda tu. Ne! Pa ima da zapalim tastaturu. Allah mi. Ja kad je upatim ima da je zapalim. Nešto kad uzmem sebi novu tastaturu radit ćemo unboxing. Pošto morat ću sebi tražiti neku lepu tastaturu. Čume lepu. Lijepu tastaturu. Ali neku komplet ćemo uzmeti. Ne? Wow. Stage 5. What the fuck, ko će izdržati? Ne! Stanem na nju, ali nije skočio. Ne znam zašto. Pošto FPS mi je jako mal. Evo ono gdje je trebalo sprintati. Eto. Stage 6. Landho. Ja ne razumijem ti japanski, tako da Landho ne znam šta znači. Samo da znam da ću ja da zaginem i koke. Jebem joj. Jebem ti. Tako. Morali smo da jedemo ove zlatne jabuke, pošto kad sprintamo odaše nam butkice. What the fuck? Zašto sam se zaletio? Zašto? Srećom pa sam otvorio vrata, inače da nisam, bilo jao. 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 Ja tamam htio da reći koji sam pro. Brate, koji sam ja noob. Hajde stićemo do stage 10 i tu ćemo da odjavimo epizodu. Mada jebu. Zašto neš da skačeš, jebem ti kuruz? Eto, lipo. Sad nisam trčao, ono ga preskočilo. Pa jebem ga ja. Više i kažu snimaj, pa ćeš snimat. Nadam se da vi ne čujete u škripu vrata. Pošto moj sobu svi ulaze dok ja snimam. Ja ne mogu vjerovati šta sam ja ljud preskočio. Ovo je 60. put da smo pali i gubim polako živce. Ja ako izgubim živce ima da, vidite on sam skače. Ima da ovu mapu, ovu Just Jump, ima da napravim u Just TNT. Počeš da psujem. Psujem već cijeli epizod, počeš i dalje. Pa nemoj me jebavat, daj da završim mapu do kraja. Nije to, ne možeš završiti mapu do kraja. Esu, ne možeš doći do stage 10 jer je nubina.
Što ćemo polako ići, kocku po kocku. Nadam se da ćemo tako moći. Joj, da sam upao po jobs. Koji je ovo? Sad ovdje imamo muziku. Sad ćemo naći neki... Bard. Nećemo. 11. What the... Ovo moram gasti. Se ovo mnogo čuti u snimku. A ja to neću. Joj, gdje? Gdje sad upan da te pojedim? Sam upani. Nećeš. Ništa, ićemo ovako po jednu. Pošto si... Ne! Opet ono neće da trči. Pa nemoj sine, te moram odmah banovati iz života, jebote mapa više. Ajoj. Sad sam polako počeo sve više i više gubiti živce. Koji je ovo stage? Jebeo Mike stage 8. Još 2 stage moram da pređemo i tu ćemo ići na odmaranje živaca. Krevet. Pošto je meni... Zašto neš da trčiš, jebem ti dijete? A, gluho bilo više. To sam pokupio od matere, pošto ona... Koliko viće gluho bilo. Ne čudi me što ima mnogo gluvi ljudi. Jebijem u majku, pa de, nemoj me zajebavat, de pust da ljudima snimim epizodu i da idemo dalje. Neće ljuda trči, neće, kad mi je FPS 30. Ne znam šta više zapinje. A ne mogu da trčim na STRL ili STRG, kako od koga. Ne mogu tu da trčim, ljudi dragi. To je nekako meni... Dugme čaba, pa dej! Ja ovo ljudi ne mogu vjerovati. Koliko puta ću ja upast zbog jebenog FPS-a. A inače, igricu sam igrao i prešao sam do zlata lake šale. Ali kad snimam FPS pa ne čabenski dole. Jao, nabijem ti više i ovoga Steva i ovoga koji je napravio ovu mapu. Nemoj! Polako sam počeo još više da se nerviram, tako da ću da puknem ono kao petarda i onda ću da lijepim sobu TNT-om. To jebote, pa de, pusti me. Samo da mene ovaj 2 put vrne jebe. Možda je bilo sve lakše, ljudi. Jer kada je shvaći da preskoči 3 odjednom, ne mare. Zamisli da ovo neka trka. Joj! Udavi se ovim pljuvačkom. Joj, zašto sam prerano skočio, ne znam. Ali samo znam ako... Zašto? Butkici, jebem sad butkici, majko. Gdje najesti jabuka, da Bog da sravo ih za večer. Ču mene sravo ih za večer. Da Bog da večer promašio koji taj stup.
Ljudi, ja ne znam šta mi je danas. Da ovoliko gubim živce zbog jebene mape. Ovo sam prošli put prošao tako lako. Tamo kad dođete do zlatnih onih ragova, tamo je već teško, ima dosta onih. Jao, evo ga, deveti. Nemoj me jebavat sad. Ma nema ljudi, ja ću uzeti popću i sve. Mada, počnemo lijep TNT posobi. Ovaj space, ima da ga iščupam, ima da mu oko iščupam nožom. I kad ono skočim, što ne mogu, panem na najlakšijem. To be jare bi počeću da psujem ono najgori. Jao, ova će epizoda da potraje neki 20 minuta. Koliko mi se čini. To je to. To. Još oj, ovo nisam ni potučao bio. Još malo. I šta sad? Pičku mater, nemoj gađi dođu, moram skakati. Ne, ne! Jao, jebem ti. Joj, i slovo duplo V i V i B i sva slova redom. Šta, probat ćemo još jednom. Jebem ti, joj! Viljušku ti jebem. Samo da mi dođe do 10 i da bude Čapenski, aj zdravo. Pa jebote, djeca kad ovo budu gledali, on će se me snimat. Gledaj ovoga, nuba ne more skočit na običnu kocku tu gore. Koji bug, what the fuck je ovo? Vidjeli ste ljudi, jednom je igrica stala skroz, ja gledam šta je i upao sam tu dole. Srećom nisam skroz dole, ali srećom vratilo me. Počinjem se preznojavati, a to nikako ne valja. Ha, to je dobro. To je dobro. To je dobro. To je dobro. Jel ovo 10? Jel ovo 10? Jest. Još ovaj uradimo i Allah mani. Ja ovo znam. Ovo ja neću moći prijeći. Ne mogu na onu dolu da skočim. Nikako. Vidite koliko ona dolu daleko. To. Jebote, Space majke, taman kad pređem, ono što je najgore mene Space jeba. Počelo me rame boliti.
Pošto snimam, ne znam, nija već 3. 4. epizodu za redom, koja trebam ući ovdje. I više me ramena bole igrajući. Ali nema veze. Joj. Ali se ova jabka žutija ogladnio taman. To mi radi. Pa jebem cunci. Kad i njega moram spomenuti. Srepi, čekći, naklanji i šarafci igri s redom. Jebem ti jabuku i majku. Čakaj, moram jest. Pošto ne pratim butkice, i onda će me to malo zajebavati. Onda ne možemo da trčimo, pošto butkice odu, i onda mi ne moramo trčati, i onda panemo na svakoj ovoj. Pa ufatio si pavoj. Evo ovo mrzim, sad će me to 220 minuta. Eto, ne bude li me to 120 minuta, evo glave. Samo da mi je to uradi, da idem spavat. A vjeruj meni, ovo će morat raditi game mod. Što ja nema šanse da preskočim tam do one. To bre! To! Evo ti vrata, jeblata vrata! Šta nas dalje čeka u sljedećoj epizodi? Čeka, kurac, palac i opet ova... Koliko možemo malo otre merdavine, vrogove ove od letvica. Joj, nećemo više da se nerviramo. Evo, otvorili smo i ovu i ova vrata. Ovo je 11. sad 11. Jel tako 11? Jeste. A mi nećemo raditi 11, rekli smo do 10. Tako da lajkujte, subscribeujte, komentarište, posjetite moju Facebook stranicu i adios.